Večeras nije laka večera za predstavnike Srbije. Pre dolaska Johanesa Hana u Sarajevo razgovaramo sa, naravno, našim domaćinima, gospodinom Zvizdićem. Zahvala na dobrom prijemu i gostoprimstvu. Istovremeno, tu će biti Edi Rama i predstavnici Prištine, mislim da i sam Mustafa stigao. Biće i Mirko Šarović. Tako da, neće biti laki i jednostavni razgovori, posebno u svetlu nekoliko različitih predloga za koje mi smatramo su veoma loše po pitanju očuvanja mira i stabilnosti u regionu koji dolaze iz Prištine, ali šta da radite, vaš posao je da, naš posao je da zaštitimo naše interese, da se borimo razgovorima, dijalogom i da pokušamo da te probleme rešimo i da tenzije spustimo. Koliko ćemo biti uspešni, ostaje se vidi. A što se sutrašnjeg dana tiče, razgovaramo o konkretnim stvarima, upravo onako kako sam i juče razgovarao sa gospođom Merkel. Dakle, želimo da vidimo što više konkretnih projekata, da znamo šta nam je cilj, gde to idemo, šta je to što želimo da uradimo, šta je to što želimo da postignemo. I mislim da ćemo imati po prvi put, rekao bih, značajnije rezultate. Za nas su važni izgradnja autoputeva, o tome imamo zajedničke ideje u odnosu prema Bosni i Hercegovini, Crnoj Gori i na putom Niš, Priština, Drač. Tako da šta god od tih projekata da krene, da se radi s podrškom i pomoći Evropske unije, mi ćemo da budemo veoma, veoma zadovoljni i mi smo spremni veći deo toga da finansiramo od velikog značaja. Ako idemo ka Prištini, to podiže celu Toplicu i ceo Nišavski kraj dodatno. Ako idemo ka Bosni i Hercegovini, to nas obavezuje da uradimo Čačak, Požega, Požega, Užice, Užice, Kotromane, zatim one idu od Višegrada ka Sarajevu. Ako budemo išli ka Crnoj Gori, znate da nam to radi Požega, Boljare, 107 km. Tako da, naravno, i o prugama koje su značajno jeftinije od autoputova smo spremni da razgovaramo, a to sve gradi jedan drugačiji politički okvir u kojem se više ne govori o sukobima, svađama, o problemima, nego se priča o budućnosti. I naravno, ono što je naša teza, to je stvaranje jedinstvenog tržišta, ideja sa kojom sam izašao, carinske unije, kako god je nazovete, da vidimo koliko ili što je moguće više ekonomske integracije da postignemo, to ćemo biti privlačniji za sve investitore i sa zapada i sa istoka. Istovremeno, time ćemo olakšati međusobnu trgovinu, ubrzati protok i kapitala i ljudi. Neće nam kamioni sa jogurtom i sirom čekati po 15, 20 i 30 sati i na tome ćemo uštediti mnogo novca, 5 do 7%, bolje da to radnicima podelimo, da oni žive bolje, nego da gubimo na besmislene birokratske procedure. Tako da, mnogo zajedničkih tema imamo, ali čini mi se da je svaki razgovor dobar i da on znači smirivanje tenzija među ljudima, što je za nas u ovom trenutku, bez obzira na ove velike planove, i te kako važno, rekao bih, neretko čak i dovoljan cilj. Apsolutno se bezbedno osjećam i još jedan put zahvalan domaćinima na gostoprimstvu. Čak mislim da izađem u grad, bih s običnim narodom sasvim normalno razgovarao, a sad da li imate ovakvih i onakvih svuda, šta da radite? A šta da razgovarate s njima o tome? Oni moraju da donesu bilo šta, želeće nas da provociraju, svakako da ćemo reći da je to besmisleno što radi, ali dobro, da prvo to uradim, pa da onda možete da prenesete šta sam rekao. Tako da ne javljujem i ne govorim unapred. U svakom slučaju nisam siguran da on to sam smislio ili da je to neka njegova genijalna ideja. Oni su uvijek izbjegavali da se govori o imovini, a to kao potezom pera, mi smo sad nešto oteli, pa niste ništa oteli. Ni u što od toga što ste planirali ne možete da uđete. Ništa od toga ne možete da otmete. A to što ste vi to sebi napisali, pa, znate, napišem i ja kad nacrtam konja, napišem da je konja, ali na konja ne liči. Više liči na kuću i na jaje nego na konja. Ali nema veze, napisao sam ispod. Tako i on napisao nešto, pa sve što ima veze. Šta da radite s tim?